klip. Ovaj klip pravim za Zorana Jovića. Ja, brate, ja, gledaj kakav je. Barcelona fliper, brate. Evo. Lokić ovde igra. Ja. Sećaš se, brate, kad smo odigrali zadnji put? Da li se sećaš, brate? Pazi što je dobro urađen, čoveče. Kad dođeš pa ćemo igrati, je. Mnogo dobar. Evo sam gore, gledaj Jaco. Gledaj. Aha. Brate, mnogo dobro. Vidi Damaško kako igra, brate. Deda Mašić.